Saša, nismo se viđali. Vi ste počeli treninge. Znamo svi kakva situacija. Znamo da se mnogo toga ne zna. Tek vi ipak ne gubite vreme i trenirate. U kojoj ste fazi? Dugo se radi? Neke ste trening utakmice imali? Da li znate u kojoj ćete ligi igrati? Kad će početi? Pa evo, ako prvo da kažem da stvarno stvarno smo dugo radili, znači od marta meseca sa nekim prekidom u julu mesecu zbog ovakve situacije, imali smo prekid od mesec dana, stalno smo se spremali za neke baraž utakmice koje su nam najavili. Međutim, na kraju ispalo da je od toga nema ništa, da smo administrativnim putem ušli u tu prvu ligu. Sada je bilo najave da će liga početi 10. oktobra, pa 17. oktobra. Evo, danas smo napokon saznali da liga kreće 24. 25. da su ligu podelili grupu istok na dva dela sa po 10 ekipa, da će posle toga da se igra odigravanje, znači play-off i play-out, da će opet po 4 ili po 2 ekipe, zavisi od rasporeda, da se formira opet druga liga posle godinu dana i da će opet ta liga da se formira, da će ekipe koje ispadnu iz prve lige opet igrati u tom nižem rangu takmičenja. To se barata nekim prva liga, koji je to rang takmičenja, s obzirom na to da u rukometu kod nas očigledno da najpre pitaju ko ima para da se takmiči, pa onda sve drugo, makar za ove niže rangove. Pa tako je, to je treći rang takmičenja. Znači, ispred nas je Ahrus Liga i Super B Liga. Trenutno treći stepen takmičenja. Vidite i situacija da je u sportu kakva je kod nas, znači bez para nema ni igranja. Da. Koliko para, toliko i muzika, što bi rekao naš narod. E sad, ono što me interesuje, tih 10 ekipa, koje su to, koji su protivnici? S kim ćete igrati? Gde putujete? Pa to su ekipe... Pitam i zbog para i zbog konkurencije. Pa da, sad su jedino dobra stvar koju su radili u Savezu je da su smanjili su troškove putovanja tako što su te ekipe gledali da budu u blizini, da kažem. Mi imamo putovanja do Vlasotince, ekipe iz Vlasotinca, Dubočica, Vranje, Bujanovac, Aleksinac, to su ekipe koje su iz prve lige ostale, a mi smo ovde, znači, ušli u tu prvu ligu, Pirot, Nišava, Niška Banja, tako da to otprilike to nekih 120-130 km putovanja. Da. E sad, kako situacija, šta imaš od igrača? Ranije bio trening centar za neke niške rukometaše, su ovo sad, mislim, ne opterećujem se time koje odakle, pitan zbog toga da li dolaze mladi igrači iz mlađih selekcija u prvi tim ili još uvek ima muka? Pa ovako, imam par igrača, znači iz tih mlađih, da kažem iz drugog tima, imam 3-4 igrača, u stvari cela ekipa je ekipa iz Pirota, znači svi igrači su odavde, tako da gledat ćemo i da i u budući bude tako da pravimo neke mlade snage koje će nastaviti da se bavimo. Reče, 24. počinje. 24. danas je trebao da stigne i raspored, pa ćemo znati s kim i kako i obeštavat ćemo se. Trening utakmice dalje, planirate? Pa odigrali smo dve trening utakmice, jednu sa veoma iskusnom ekipom Knjaževca u Knjaževcu, koja se pojačala, koja je juri Super Ligu, gde smo odigrali, bili smo kompletni, odigrali smo super, dobili smo ih na njihovom terenu. I odigrali smo sa ekipom iz Vlasotinca ovde u Pirotu, koji su se stvarno baš dobro pojačali i nismo bili kompletni i izgubili smo. Tako da u planu je još jedna prijateljska utakmica do početka prvenstva i to je to. Obično se neki od ovih starih igrača, iskusnih, neću kažem starih, vrate pa žele da pomognu. Da li će ih biti ove godine? Pa ove tu od iskusnih igrača tu je Aleksa Živković i Mišel Gogov i Miloš Gligorijević, koji su tu sa nama već skoro godinu dana. To su druge domaće igrača, ne možemo da računamo, koji su već prestali odavno se bave sportom, rukometom i koji vuku neke povrede. Tako da oslonit ćemo se na to, na naše snage, mlade snage i to je. Kad možemo, očekujemo prvu trening utakmicu, sledeću? Pa sledeću, pravdom kažem, preko nedelje.